Još jedna nova spisateljica koja će se predstaviti srpskoj publici na sajmu knjiga je Tatjana Ranković u knjizi Ja u knjizi bez naslova. U vreme kada kao društvo i srpski narod imamo jednu potpuno neobičnu situaciju sa potpunim moralnim posrnućem, sa apatijom u kojoj smo svi zapali, nama je jedino što nam je u ovom trenutku potrebno upravo bavljanje kulturom. Svi posetioci moći će, osim da kupe knjigu, da uživaju u programu koji je autorka pripremila. Moja knjiga će se naći na štandu Book Bridge-a u hali 4. Potpisivanje knjige je planirano za četvrtak od 17 do 19 časova i u subotu od 13 do 15 časova. Planirano je da u subotu napravimo jedan mali performans na kome će Ljubica Damčević, violinistkinja, svirati neke autorske kompozicije. Svi oni koji imaju vremena neka dođu na Beogradski sajam i za sebe nađu nešto što im odgovara.